Još jednom pozdrav za sve moje fanove, ja sam Saša Kostov i ovo je nova epizoda mog vloga za My People magazin. Tema današnje emisije bit će zapravo analiza jedne odgovor na pitanje grupe THCF. Dakle, juče je objavljen intervju, pogledajte na njihovim profilima, sigurno ćete vidjeti link. Dakle, samo da uzem naočare, pošto ne vidim, onda je najbolje. Dakle, momcima je postavljeno pitanje koliko mladi ljudi u ovoj zemlji uopšte imaju izbora u vezi toga čime će da se bave, od čega će da žive i kolike su im šanse da ostvare neke svoje snove, svoje ideje. I odgovor glasi ovako, citiram: "Naravno da uvek ima izbora. Svako ko želi da se potrudi, naći će svoj put do željenog cilja. Mora da postoji odricanje i zalaganje za svoje snove, mora da se trpi i da se bude istrajan i rezultat će doći. Ako ne ovde, onda negde drugde, ali ništa ne sme da sputava čoveka. Put do uspešnog života je težak, dosta njih i ne zna šta hoće, pa im je onda sve loše i sve im smeta, a da ih pustiš u neku uređenu državu sa vrednostima kojima navodno teže, ne bi se ni tamo snašli jer precenjuju sebe i zapravo im je loše stanje u našoj državi odlično utočište i izgovor za lenjost i neznanje. Pravila igre su promenjena odavno, čovek u današnje vreme mora mnogo toga da zna da bi uspeo. Dakle, način postoji, a to je rad na sebi i bogaćenje svog znanja i obrazovanja." Šta mislim o ovom odgovoru i zbog čega sam ga izdvojio? Izdvojio sam ga zbog toga što hoću da kažem da je ovo rep. Dakle, upravo ovih 1, 2, 3, 4, 5, 6, ovih 7 redova, dakle, predstavlja rep. Pravi rep, ako pričamo o pravom repu. Dakle, totalno mogu da se zanemare, ne znam, battle element, bilo kakav reprezent, bilo kakvo kurčenje MC-eva, bilo koje druge priče, dakle, o blejanju, o vutri, o propadanju, o kukanju, o žalbama na sistem u kojem živimo. U ovom pasusu je sve rečeno, apsolutno je istovremeno i opisan mentalitet mediokriteta i također se primećuje, dakle, ulaz u suštinu problema i također pod brojem 3 se nudi rešenje. Dakle, imamo opisan problem, stvarno konkretno određeno, suštinski, i imamo ponuđeno rešenje. Ne bih više dužio ovu priču, zapravo prvobitna ideja mi je bila da samo pročitam ovaj citat i da to bude sve, ali želeo sam da ipak kažem nešto o tome jer stvarno mislim da je važno. Mnogo pripadnika rap publike smatra da je rap baš to, znači opisivanje nekih stvari koje nas okružuju, nekih događaja i stanja koje ljudi ignorišu. Dakle, rap ti baca u lice sve ono što ti ignorišeš, sve ono što se dešava oko tebe, sve loše stvari. Sadržaj ovog pasusa, ovog odgovora na postavljeno pitanje je upravo ono što, nažalost, ljudi u ovoj zemlji, naročito mladi ljudi, ignorišu i ne žele da čuju. Mladi ljudi ne žele da im se kaže da im je neophodno mnogo znanja da bi uspjeli u životu. Ne žele da slušaju priče o tome kako moraju puno da uče i kako moraju da se obrazuju da bi ostvarili svoje snove i svoje ciljeve. Također, mladi ljudi ne žele da slušaju te priče o tome kako čak i ako odu u inostranstvo da bi uspjeli u životu, kako im ni tamo čak neće biti lako, i ne žele da prihvate ovo što je upravo rečeno, da se neće ni tamo snaći zato što precenjuju sebe, što je činjenica da ljudi ne žele da prihvate činjenicu da jednostavno nemaju dovoljno znanja, da ne znaju ništa da rade, i ako išta znaju da rade, to su onda stvari koji svako drugi također može da radi. Dakle, postoje ti neki poslovi za koje je bukvalno svaka osoba sposobna, prema tome, ako želiš više, moraš i da znaš više, moraš i da težiš većem znanju, i ovdje se govori između ostalog i o odricanju i zalaganju. Mnogi ljudi nisu spremni da se odreknu nekih stvari koje im trenutno jesu zanimljivije i više zabavne da bi uspjeli u budućnosti. Jednostavno, mladi ljudi u ovoj zemlji žele sve,
odmah, što nije moguće. Put do uspješnog života je težak, kao što je rečeno, bilo da se teži o uspjehu u ovoj zemlji ili u inostranstvu. Ono što je zajedničko jeste da ti da bi ostvario bilo kakve rezultate, da bi bio uspješan u bilo kom poslu, ti moraš da posjeduješ znanje, informacije i čak i kada sve to znaš i dalje moraš da se trudiš i da radiš da bi bio sve bolji i bolji. Rečeno je ono najvažnije za mladog čovjeka. I kada ovako nešto dolazi od možda i trenutno najuticajnije rap ekipe u državi, stvarno je greota da se to ne posluša. To je to, evo, uključuje se, ne znam što se dešava. To je to, dakle, ja sam Saša Kostov, hvala na pažnji. Pozdravljam sve vas, moje fanove, do sljedeće nedelje.